Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas, kao što vidite, imamo paprike, punit ću ih, ali na malo neobičan način. Imam i meso, naravno, ali imam i testeninu. Pa ćemo da napravimo jedno savršeno jelo, nešto novo, drugačije, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Pripremila sam ovde 2 glavice crnog luka. Iseckamo sitno i stavimo da se proprži. Kao za svake punjene paprike koje pravimo. Znači sve isto. Evo, luk sam iseckala i sad ću da malo prodinstom, a onda ću da dodam meso. Ja sam spremila juneće mleveno i imam 600 grama. Može i mešano, može i samo svinjsko. Ko kako voli. Ovde naravno može i seckana šargarepa. Ja ovog puta neću da stavljam, a vi možete, ukoliko volite, i šargarepicu da stavite. Dok se luk prži, papriku ćemo da sečemo ovako, treba nam ova kapica, pa ćemo samo ovaj gornji deo ovako da odstranimo, čuvamo, a ovo ćemo da skinemo. Tako da napravimo. Mlade paprike su sad najslađe za punjenje. Čim ide meso, znači da su paprike dobre. Moji nisu baš nešto ljubitelji mladih paprika i punjene sa sirom i to, a ovo su jako lepe paprike. Malo moderniji način pripreme, drugačiji, a jako ukusne i fine. Ja sam pripremila 12 paprika jer toliko će da ostane u pekač. Sve ću dobro da propržim, jer to posle ide samo u rernu, znači nema krčkanja. Zato luk gledajte da ispržite onako, da bude onako staklast, fin, da se baš dobro uprži. Ja volim dosta peršuna i stvarno ga koristim baš puno u svakom jelu. Tako da i sad volim kad imam svež. Ako nemate svež, može i sušen. Svejedno. Evo, luk je pri kraju. Treba nam i 2-3 paradajza. I treba nam paradajz pelat ili bilo koji paradajz ako imate u flaši, bilo šta. Ako nemate taj, onda može svež. Sad ću ovde da dodam meso. Dodat ću 1 kašičicu crvene slatke ove aleve paprike. Začin po ukusu ili so, šta koristite, svejedno. 2 kašičice. Biber. Malo soli. Ove paprike koje ja pravim ne ide perinač, znači bez riže, jer ovde ide testenina i onda bi to bilo suvišno kad bi stavili i perinač. Samo da se dobro meso termički obradi, jer nema krčkanja, već odmah ide u rernu da se zapeku na 30 minuta. Jako se brzo pripremaju, ne treba puno vremena. Meso je već gotovo, sad ću da stavim ovaj paradajz, moj čuveni sa ovim bosiljkom, samo što ću bosiljak ovog puta da izvadim. Sve ću ovo da stavim. Evo kako je on lep. Što sam vam pričala da ovo koristim preko zime za razna jela. Ovo je jako fino, puno zdravije nego da stavljamo u zamrzivač. Ovo je puno ukusnije. Sad će on lepo da se uprži, 5 minuta, pa ćemo da obarimo testeninu, da skuvamo. Ja sam ovde uzela neku najsitniju. Ona mi je najbolja za ove paprike, znači što sitniju. I to ćemo sad da skuvamo i to je to. Dodajem peršun. I sad ću ovo da sklonim sa šporeta, a stavit ću testeninu da se skuva. Evo kako je lepa smesa. Jako lepa miriše zbog ovog bosiljka i ovog paradajza. Daje poseban ukus. A stavit ćemo šerpu sa malo soli i malo ulja da nam se testenina lepo skuva. Ovde ima 400 grama ove testenine, a ja ću da stavim možda pola. Znači nema potrebe sve mnogo. Evo kako je ona sitna. Što sitnija, to je lepše.
kad omekšaju, ja ću to lepo da iscedim i da pomešam zajedno sa mesom. Testenina je gotova, mogu da isključim šporet i sad ću da je iscedim od vode. Dobro da se iscedi, da nema uopšte tečnosti. Sjedinimo lepo testeninu sa mesom. Sve, evo koliko ima od 200 grama kad to nabubri. Sve to lepo izmešamo. To je tako sočno, fino, softano. Zato smo stavili dosta onog paradajza, pola flaše. Možete ovdje da dodajete razne začine po vašem ukusu. Po meni je ovo sasvim dovoljno. Evo koliko ispada smese, baš puno. I sad možemo da punimo paprike. I sad ih punimo ovako do vrha, i čak i malo više preko. I da stavimo ovu kapicu. Ovako. I u pekač. I tako ređemo jednu pored druge. Dok god imamo smese, punimo. Jako lepo miriše ova testenina i ovo meso. Predivan predlog za ručak. Dodat ću još neku papriku, pošto imam još sigurno za 4-5, pa ću da i njih prokrčkam. Samo ću da dodam paradajz koji ću da isečem ovako, koji će dodatno da da malo soka još. Ovako samo nasečem. Jer već ima puno paradajza unutra i soka. Malo ulja samo preko i ide na 200 stepeni, pečemo u zagaranoj rerni 30 minuta. Jer to je već meso i prženo. Testenina je skuvana, ali stavite ovako par komada paradajza između i bit će ukusnije i lepše. 3-4 kašike ulja ću da stavim preko i vrlo malo vodice, znači možda jednu šoljicu samo. Evo, paprike su gotove, predivno izgledaju, a verujte, jako su ukusne i lepe. Pre pečanja pokrijemo folijom i onda idu na 200 stepeni 30 minuta, pa ćemo pred kraj nekih 10 minuta da sklonimo foliju i da ih samo zapečemo. Evo, paprike su gotove, još se krčkaju, tako su fine i tako lepo mirišu. Samo malo da se prohlade, evo kako je pustila sok, jer ima dosta paradajza i u paprici i onaj koji smo stavili. Malo da se prohlade i da ručkamo. Evo ih. Ručak nam je gotov, prohladile su se, stvarno predivno mirišu. Mi jedva čekamo da ručamo. Ovo je savršenstvo jedno. Paprika i sočne su i fine. Evo sad ćete da vidite kako one lepo izgledaju. Prelepe paprike, stvarno. Malo drugačiji način nego ono što smo navikli, ali verujte mi, jako ukusne i fine. Evo sad ću da vam pokažem kako izgledaju unutra. To je jedna lepota. I mesa, i povrća, i ova testenina, ali verujte kad se prohlade, onda kad je ovako isečete, onda se lepo vidi ta testenina. Sad su još uvijek vruće, ali evo kako lepo izgledaju. Evo ja ću da probam. Ja jedva čekam da jedem. Ovo me podsjeća kao na gulaš, onaj koji ja radim. Prelepo, verujte mi. Ne treba vam ni hleb, ništa. Uz ove paprike samo ovako, jer ima testenina. Savršenstvo jedno, stvarno, verujte mi. Ovo je jedna predivna paprika na malo drugačiji način. Nije kao ono što smo navikli, već stvarno malo drugačije. Moje deca obožavaju, tako da predlažem i vama da vi napravite vašoj porodici. Hvala vam na predivnim komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.